Da, ali Makedonac, ovaj vaš... Ringo? Ne, bio trener Vojvodine. Hadžijevski. Đoko Hadžijevski. Đole. A ja sam inače radio u Mesari, u centru, a Đole Hadžijevski i njegova žena su dolazili kod mene pazarili. On je naš dobar prijatelj. Ozbiljno. Veoma dobar prijatelj. I sad vidite... Zajedno malo i letujemo i družimo. A sad sam napred jedno 10 godina manje njegove ćerke sin igrao za Pionire Vardara. Tako je. Pa je bio tu na turniru. Unuk. U stvari, pa da, unuk njegove ćerke sin. Tako da. Unuk. Da, Đole, jel ga vidite? Kako ne, ja sam na liniji s njim. Pozdravite ga uvek, ej. A on će gledati ovo što radimo. Odlično. Hoćemo malo da pustimo i emitujemo ćemo. Đole, da pozdravim Đola. Đole, sećaš se gde si kupovao meso? Kako da ne rade mesara sa riblje pijace? Kako da ne? Dobro, baš lepo. Vidite ovo, on je bio sad negde trener, di je bio negde u Rusiji, di je bio... On je u Saudijskoj Arabiji sad. Sada, a di je bio negde ovamo u nekim zemljama? Puno je toga radio sad, ne mogu da... I uglavnom on dođe, oženio se jedan fudbaler Vojvodine, Šaulo. Dobro. U to vreme centar reprezentacije i Vojvodine, on mu bio trener i on došao na svadbu. I sad, a ja sam bio sa klincima Vojvodine, igrali smo na Indeksu neku utakmicu i sad kaže, tu je Đole, kaže u restoranu. Ja ulazim, kažem, dobar dan, poštovanje. I on rekao, znate vi mene? On rekao, sećaš se gde si kupovao meso? On svak dan dođe kod mene u mesaru i onda ja, kaže, učio si me kako se ona junetina sprema. Vi znate i Tanju onda, njegovu suprugu. Kako da je nadvoze? A vidite šta je svet mali. Ja spremam se na utakmicu, igra Vojvodina i Partizan. I ja na treningu Vojvodina, on kaže, Rade moj, bit će testo, 1-0, ovo ono, mislim da je Vojvodina pobjedila 1-0. I ništa, ja spremam tu utakmicu, jedan saobraćajac iz moje zgrade kaže, gdeš ti? Ako gledam Vojvodinu i Partizan, sad sam, kaže, uhvatio jednog Makedonca, 120 na sat, išao, a dozvoljeno sam 10. To je trener. Slušaj, ja kažem njemu, slušaj, kaže trener moj drug, vidi vamo, briši to, sredi, ja sam sredio, ne brini ništa, ja kažem Đolu, onaj tvoj drugar što je vozio, ja sam mu sredio, a on kaže imao neku fabriku stakla, šta je imao, njegov prijatelj. Dobro. Kaže, pozdravit ću ga, zahvalio se, rekao je da ima neke, radi sa staklom, sa porcelane, znam ja. Uglavnom je na utakmicu, znaš, i jurio, i ovaj stop. Rekao, Đole, ja sam ti spasa druga.